Dobro večer svima. Veoma sam srećan što sam ponovo u Nišu. Mislim da je gradonačelnik Niša izračunao da mi je ovo 18. dan u Nišu. Sutra bi trebalo da bude 19. I zadovoljan sam zbog otvaranja fabrike Cumtobel. Već u Cumtobelu radi 260 ljudi, radit će 1100 ljudi. Od tih 1100, 10% su inženjeri. Sutra otvaramo fabriku IMI u kojoj će 500 ljudi biti inženjeri. Veoma ponosan na tu činjenicu, kao i na smanjenje nezaposlenosti u samom Nišu. Sa 36.000 na 25.000 nezaposlenih u apsolutnom brojevima. I dalje veliki broj nezaposlenih. I dalje moramo da se borimo, ali je situacija mnogo bolje. Danas smo posle toga, a imali ste priliku da prisustvujete otvaranju te fabrike, hoću se zahvalim i ljudima koji su došli da pozdrave napore vlade, države, svih, da probleme običnog sveta rešavaju. Imali smo važan sastanak sa kompanijama Zijin i Nefsun ovde u oficirskom domu. Dakle, Zijin je kineska kompanija koja preuzima rukovođenje pre kraja godine RTB Borom. Oni pregovaraju i završili su pregovore, stapaju se i kupuju od Nefsuna, to je kanadska kompanija, sva njihova prava na eksploataciju bakra i zlata na mestu Čukaru Peki u istočnoj Srbiji. Da biste znali koliko je to značajno, verujemo da kada se ta transakcija završi i kada Zijin bude obavio sve ono što je neophodno, da će nam rudarstvo, odnosno bakar, predstavljati čak 5% bruto domaćeg proizvoda, ako ja, Saša, nisam pogrešio. Tako je. Dakle, ogromna ulaganja. Bor, Majdanpek, imaće mnogo više novca. Ceo istok Srbije, mi smo razgovarali danas o infrastrukturnim radovima za taj deo i za istočni deo Braničevskog okruga i za Borski i za Timočki, odnosno Zaječarski okrug. Posle tog okončanog sastanka, dakle, gde smo se dogovorili da pružimo punu podršku tom procesu, i želim da vas obavestim da kada se sve to završi, da ćemo imati 250.000 tona katodnog bakra i da ćemo imati 7 tona zlata na godišnjem nivou. Što znači da ćemo biti treća zemlja u Evropi posle Nemačke i Poljske po proizvodnji katodnog bakra i zlata, a verovatno će RTB Bor biti druga firma iza nemačke kompanije. Možete da me ubijete sad, 6 slova ima, ali nije ni važno, ne mogu da se setim. Dakle, biće druga kompanija po obimu proizvodnje u Evropi, a mi ćemo kao zemlja biti treći, jer Poljska, mislim, proizvodi oko 425.000 tona, ali kroz više kompanija, kroz više rudnih nalazišta. To govori o ogromnom podstreku za istok Srbije, ogromnom podstreku pre svega za ova tri okruga plus Pomoravski okrug, dakle, mnogo će da znači za te naše okruge, mnogo će da znači za sva naša mesta, za opstanak naših ljudi, i upravo iz tog dela Srbije, u svim delovima Srbije imamo problema, ali iz tog dela Srbije imamo najveći odliv našeg stanovništva u zapadnoevropske zemlje i želim da verujem i nadam se da će ovo biti izvanredna prilika i mnogo više posla i više primanja i mnogo više novca koji će ostajati lokalnim samoupravama, da zamolimo jedan deo tih divnih ljudi koji su trbuhom za kruhom odlazili iz 60-ih i 70-ih i 90-ih i 2000-ih i 2010-te i 15-te i svake druge godine, da se vrate u svoju zemlju, jer ćemo stvarati sve bolje i bolje uslove i bit će posla sve više i više. Imali smo zatim sastanak ovde sa predstavnicima svih lokalnih samouprava i sa onima koje nisu te jedinice lokalne samouprave, poput pet takve jedinice lokalne samouprave, poput pet niških opština, dakle, plus svi drugi gradovi i opštine iz Topličkog okruga, dakle, Prokuplje, Kuršumlija, Blace, Žitorađa, Pirotskog okruga, Dimitrovgrad, Babušnica, Bela Palanka, Pirot, svih 7 opština Nišavskog okruga i svih opština Pčinjskog i Jablaničkog okruga. Sem fiskalne situacije koja mora da se popravi u Leskovcu i Vranju, gde ćemo praviti posebne sastanke, razgovarali smo o njihovim
veoma živim projektima i šta je to što možemo da pomognemo, sem izgradnje autoputeva. Ministar Antić je bio tu da ponudimo i izgradnju gasne mreže u narednih nekoliko godina, jer sve veći broj investitora, poput Teklasa iz Vladičinog Hana, traži priključak za gas, što mi nismo bili u situaciji ni da razmišljamo o tome. Vrlo je skupa gasna mreža, vrlo skupa, ali danas smo u prilici da o tome razmišljamo i da to isporučimo kao rezultat u godinama koje su pred nama. Ovo vam govorim da biste videli na samo jednom primjeru. Vladičin Han je bio jedna od tri najsiromašnije opštine i sa najnižim prihodima u Pčinjskom okrugu. Danas je najsnažnija opština po visini primanja i to vam pokazuje kada dovedete strane investitore kako se situacija u pojedinim opštinama menja. Još mnogo posla nam je ostalo, mnogo smo fabrika doveli, mnogo puteva ovde gradimo, autoputeve gradimo i južni krak ka makedonskoj granici, ka Skoplju i Solunu i istočni krak. Sve će biti gotovo pre kraja godine, ali još mnogo fabrika moramo u mala mesta da dovedemo, dakle i u Gadžin Han od 150 ljudi i u Svrljig da vidimo i u Merošinu da vidimo šta je to što možemo makar pri otkupu voća i u hladnjačarima da pomognemo, dakle, dodatnu podršku za Kuršumliju, za industriju drveta, industriju nameštaja, što je nekad pokušavano, ali na loš način preko neuspešnih državnih preduzeća, da probamo da pronađemo strane investitore. Razgovarali smo o projektima u Bosilegradu, Babušnici, Bojniku, pomoći ćemo dodatno sa 215.000 evra kao država, ili 226.000 evra tu, 215.000 na drugom mestu, za agrokompleks koji Bojnik gradi, jer Bojniku, za razliku od Lebana, nismo do sada pomogli na ozbiljniji način i veliki broj ljudi se iseljavao sa teritorije opštine Bojnik. Vama smo, Zorane, obećali za Gadžin Han onu vrstu podrške i nadam se da ćete biti... Nije hvala, to je naša obaveza, to radimo, tako da... To u najkraćem, dugo je trajao taj sastanak, a mogao je da traje još 4 sata, i čini mi se da ne bismo iscrpli ni pola tema, ali mislim da ovakvim, zamolio sam sve predsednike opština da i meni pošalju pismo, ja ću sednem i sa predsednicom vlade, da vidimo onda šta su dodatni programi koje možemo da napravimo za jug Srbije, da ga još ubrzanije razvijamo, da još više radimo na razvoju ovih 5 okruga, jer oni predstavljaju život za Srbiju. Ako ostanemo bez stanovništva, ako ostanemo bez industrije, ako ostanemo bez dece koje znače budućnost, džabe nam i putevi i džabe nam sve drugo što radimo za našu zemlju. Naravno, ja sam im rekao da kada Vansi preuzme Beogradski aerodrom, da će država Srbija sve svoje snage da usmeri na Niški aerodrom i na aerodrom Lađevce, dakle Čačansko-Kraljevački aerodrom, kako god hoćete, dakle, koji će biti mešovito vojno-civilni, ali će Niš biti suštinski glavni srpski aerodrom, odnosno glavni aerodrom u koji će ulagati srpska država, i očekujemo sve bolje rezultate i očekujemo sve veći priliv i turista, i spremni smo dalje da pomažemo i Nišu i Pirotu i Vranju i Leskovcu i Prokuplju od državnog novca, dakle za uređenje gradskih sredina, za privlačenje dodatnog broja turista kako iz Bugarske, tako iz Makedonije, Grčke, ali i svih drugih zemalja širom sveta i našeg regiona. Izvolite ako imate neko pitanje. Hvala. Agencija Tanjug, izvolite. Samo ako može da ne bude 20 pitanja, pošto ja imam još obaveza. Evo, ja ću da skratim, predsjedniče. A jutro su 7 sam imao prvog ambasadora u Beogradu, a imao sam 5 ambasadora danas. I još nekoliko sastanka i sa ljudima iz IKEA u Beogradu i onda sve ovo u Nišu. Dakle, evo, danas ste otvorili fabriku Cumtobel, sutra ćete otvoriti još jednu. Obično kada se govori o otvaranju novih radnih mesta, priča se i o subvencijama. Upućuju se vrlo često i kritike, pa prosto kako komentarišete, može li država da vrati to što je uložila, dakle, Marija Petrović Tanjug? Pa ja nemam problem kada neko kritikuje, a taj koji kritikuje zna zašto kritikuje. Svi ovi mladi ljudi koje ste danas videli, njih 260, koji rade u Cumtobelu, su dobili posao između ostalog i zato što smo mi kao država dali subvencije. A da biste vi razumeli, mi dajemo subvencije i imamo suficit u budžetu. I smanjujemo javni dug. Pa za to smo zaslužili
ne samo čestitke, već mnogo više od toga. Oni nisu ni mogli da daju subvencije ozbiljne kad para nigde nije bilo, zemlja bila pred bankrotom. A šta mi time radimo da bi običan narod razumeo? Kada mi podstičemo zapošljavanje naših ljudi, mi pobeđujemo našu konkurenciju u regionu. Jer imate zemlje u regionu koje imaju niža primanja nego što su u Srbiji. To su vam i Bugarska i Makedonija, baš kad govorimo o ovom ovde regionu. Obe zemlje imaju niže prosečne plate nego Srbije. Ja vas sad pitam, a što bi se onda neko od investitora da nema neke druge stvari, a to vam je monetarna sigurnost, makroekonomska sigurnost, ukupna fiskalna sigurnost, stabilnost dinara koju imamo. To su sve važni elementi, dobar ekonomski ambijent, izdavanje građevinskih dozvola na vreme. Jedan od važnih argumenata je pomoć i podrška države. I mi pobeđujemo našu konkurenciju i zato imamo 56 nepunih posto investitora, ukupnih investitora u vrednosti njihovih investicija za ceo Zapadni Balkan. Pa ja mislim da je to za čestitanje. Voleli me, ne voleli, mrzeli me, ne mrzeli, to je za čestitanje. Možete da mislite kako se jedu svi drugi u regionu kada pogledaju koliko Srbija ima investitora. Mislite li da je lako i lepo nekome da gleda kako Srbi otvoraju danas Cum Tobel, sutra otvaraju i mi, a šta će neki drugi lako da otvore? Vrlo teško. Nama je Makedonija bila do pre 3 godine ozbiljan takmac u privlačenju stranih investicija. Danas Srbija je ubedljiva ispred svih drugih i mislim da gotovo mogu to koji ću da kažem da nemamo bukvalno konkurenciju, da danas se ljudi, danas se mi merimo po pitanju privlačenja investitora sa Poljskom, Slovačkom, Rumunijom, dakle, to su zemlje konkurenti. Ja sam zbog toga srećen i ponosan. I nemojte da smetnete s uma koliko je malo fabrika ostalo da su radile u Nišu, a koliko ih je danas više. Svakoj sam učestvovao u tim pregovorima od početka, u kamen temeljcu i na kraju u otvaranju. I nije kraj, nastavit ćemo sa tim. Kao što ćemo pre kraja godine da otvorimo put odavde iz Niša i ka Pirotu i Bugarskoj granici i ka Skoplju i Solunu. A verujem da ćemo sad krenuti u radove Niš-Pločnik, ka Toplici, kasnije ka Prištini i Draču. Mislim da to će predstavljati za Niš nešto od ogromnog značaja. Niš će postati centar i raskrsnica mnogih stvari. Ja ću pokušati da u Niš, kao što sam rekao, neke velike skupove da vedem da bi država još mnogo toga izgradila i uradila. Nadam se da ću jedan veliki ekonomski forum, možda i uz podršku Klausa Švaba, pokušati da dovedem čoveka koji je stvorio Davos, pokušati da dovedem u Niš. Mnogo mi je stalo da jug Srbije živi mnogo bolje nego što je to bio slučaj ranije, za to su potrebne i godine i decenije, ali mislim da smo na veoma, veoma dobrom putu. Hvala. Hvala vam. Jovan Provestra, televizija Pink, izvolite. Danas je u Zagrebu napadnut Milorad Pupovac. Koja je vaša reakcija u vezi sa tim napadom na lidera Srpskog narodnog veća u Hrvatskoj? Drugo pitanje odnosi se na poruku koju je na vratima predsjedništva ostavio Saša Janković. Ona glasi ovako: politika ti je poražena, zašto ne odeš, koliko tačno košta mesto ministra, koliko korupcije košta život radnika, koliko nas je manje ove godine, zašto nisi smeo na sastanak u Ujedinjene nacije, poraz je došao po tebe. Pa da li imate odgovor na ovakvu poruku i kako komentarišete propast mitinga Saveza za Srbiju u Loznici gde se okupilo 15 ljudi? Pa mnogo ako je bilo 15 ljudi. Za mene zabrinjavajuće. Posebno što smo u Loznicu odveli dve fabrike Adient i Mint, zapošljavaće ljude, što gradimo brzu saobraćajnicu od Šapca ka Loznici, tako da sam iznenađen da su skupili 15 ljudi. Što se tiče prvog pitanja, mnogo važnijeg, žao mi je zbog svega što se dogodilo gospodinu Pupovcu i neću ovu situaciju da koristim da bih dolivao ulje na vatru loših odnosa Srba i Hrvata. Naše emocije svakako su uvek, kada o takvim stvarima govorimo, uzavrele. Voleo bih da Hrvatska razume da mi imamo zajedničku budućnost i
da možemo da se razlikujemo po pitanjima iz prošlosti. I po pitanjima iz prošlosti mogu da mi zamere šta hoće i oko mojih izjava i mogu ja njima da zameram ne samo što se tiče izjava, već što se tiče i dela, mnogo toga. Ali to ne menja moju poruku da sam apsolutno uveren da Srbija i Hrvatska i da Srbi i Hrvati, bez obzira na tragičnu, ličnu i porodičnu prošlost, moreće zajednički da grade budućnost. Bilo bi dobro kada bi se više takvih glasova čulo iz Hrvatske, onda se ovo ne bi događalo Miloradu Pupovcu i ne bi se događalo ni ostalim srpskim predstavnicima, niti običnim Srbima koji žive na teritoriji Hrvatske. Moja poruka je pomiriteljska, jer ja znam da od sukoba i od vatrenih izjava nećemo imati koristi ni mi, ni oni. A Miloradu Pupovcu želim dobro zdravlje i večeras kada budem završio svoje obaveze, pozvaću ga telefonom da i od njega čujem šta se to zaista dogodilo. Ako vam nije teško, da ne bi ispalo da nisam odgovarao na ova čudna pitanja, pa da mi pročitajte mi tri pitanja prva, pa da... Koliko je poražena, zašto ne odeš? Koliko tačno košta mesto ministra? Koliko korupcije košta život radnika? Koliko nas je manje ove godine? Ja mogu da ne, zašto nisi smeo na sastanak u Ujedinjene nacije i poraz je došao po tebe? Nisam razumeo. Poraz je došao po tebe. Poraz je došao po mene. Da. Ne, ja sam hrlio u poraz. U poraz koji on nikada neće razumeti i koji oni nikada neće razumeti. Zato što, za razliku od njih, koji svakodnevno hrle u pobede, a pobeda je za njih kada dobiju 10 lajkova na nekoj od društvenih mreža ili 15, i kada nekog od nas opsuju ili uvrede najsnažnije, a nikada ništa za državu ne urade. Ja sam hrlio u poraz. Ne bih li dobio što više negativnih komentara, a ne bih li uradio nešto dobro za Srbiju, znajući da će takve neznalice i takvi skorojevići da mi zamere svaki hrabar potez i svaki potez koji se tiče dobrobiti našeg naroda u budućnosti. Kada kaže politika ti je poražena, zašto ne odeš, politika po pitanju Kosova, nažalost, u Srbiji nije shvaćena onako kako bi svako racionalan mogao ili morao da je razume. Je li greh to što sam priznao da sam želeo nešto što većinski deo naroda ne prihvata? Mislim da to što sam želeo, da ćemo se u budućnosti gorko kajati što nismo ostvarili. Gorko, gorko. Da gorče nećemo moći da se kajemo. Ovde imate i deo Srba sa Kosova koji dobro znaju o čemu govorim i koji su rođeni na Kosovu. A to najmanje znaju oni koji su mi držali pridike i koji ništa o tome ne znaju i ne razumiju. I nije poraženo, i nisam ja poražen zato što sam govorio neistinu ili zato što sam učinio nešto loše za zemlju. Poražen sam zato što su ljudi protiv toga. Ja to nisam u stanju u ovom trenutku da promenim. Ali sam istovremeno ostvario mnogo pobeda. Moja pobeda je cum tobel. Sve ono što oni ne mogu da razumiju i nikada ne bi uradili. Moja pobeda je IMI. Moja pobeda je Johnson Electric. Moja pobeda je Leoni. Moja pobeda je Astar. A ovo su mi samo pobede ovde u Nišu. To je 7,5 hiljada zaposlenih više za prethodnih godinu i po dana. To su moje pobede i to su naše pobede. Zato što smo vodili politiku ozbiljnosti i odgovornosti koju su drugi razumeli i pokazali poštovanje prema Srbiji. A meni je naravno uvek najkrivlje kada me moj narod ne razume. I za razliku od njih koji dobiju 5, 10 ili 15% glasova, a misle da su pobednici, ja i kada dobijem 60% glasova, mislim da sam gubitnik ako me ti ljudi nisu sasvim razumeli. Onda je to razlika u tome kako na stvari gledate. Sa čim ste zadovoljni? Sa 1% ili sa 60%? Što se tiče koliko košta toga, koliko košta ministarsko mesto, pa gospodin Janković i svi ostali iz te koalicije, Đilas, Jeremić, svi oni to odlično znaju. Koliko su meseci vršili pritisak na mene da Janković postane prvi ministar? I na ulici, šta ih je koštalo da mi ponudi pare? Pa nisam hteo ni da razgovaram sa njima, kao što znate.
ni sa protestantima, ni sa bilo kim drugim. Jer neću da razgovaram ne sa svojim narodom, već sa onima koji lažu i obmanjuju ljude. Sećate se, pričali su da su izašli na ulicu zbog toga što su pokradeni izbori, da bi sami posle toga priznali da su lagali i da su izbori bili pošteni. Što ste svi vi znali od početka i što sam i ja znao i što svi znamo od uvek. Pre bih se ubio nego što bi glas ukrao bilo koji, bilo kome ili bilo šta drugo. Ali oni ne mogu da poveruju, polaze od sebe. Pa pošto sam takvu lekciju održao i članovima Srpske napredne stranke, jer su i neki od njih umislili da parama mogu nešto da rešavaju, pa sam rekao, dođite da probate. Ali Saša Janković ne mora da proba, on je već probao na različite načine da me natera, da ga izaberem za nešto i postavim za nešto. Ali ja razmišljam o budućnosti Srbije i takvim neznalicama nikada ne bih dao da bilo šta rade. A srećom, uveren sam da narodno poverenje neće da dobiju. Pretpostavljam da je bilo još neko tako genijalno pitanje, ali nije baš on Konfučije i Lao Tse da bi ja morao da se napinjem da na svaku glupost pružim odgovor. Hvala vam i izvinite ako sam nešto izostavio. Ajte, zvolite, ljudi, samo da pozdravim oko Boga vas, molim. Moje pitanje je, kako ocenjujete nastup premijerke Brnabić i cijele naše delegacije u Njujorku i da li vas iznađuje to što su albanski političari iz Prištine i deo domaćih opozicionara bukvalno zaskakali iz strane zvaničnike po hodnicima? I drugo pitanje, svi znamo koliko su Srbi ugroženi na Kosovu i Metohiji, koliko je težak njihov život i kako komentarišete priču malog Damjana koja je osvanula na društvenim mrežama. Njemu, njegovim roditeljima ili dedi su Albanci otali stoku i krave i oni kažu da sada nemaju da mu daju čak nije čašu mlijeka. Što se tiče malog Damjana iz Velike Hoče, ako se ne varam, to je jedan od svakodnevnih problema. Zato sam želeo da taj problem suštinski i sistemski rešimo. Video sam da su nas optuživali kako u Briselu ne razgovaramo o crkvama i manastirima. Svaki put razgovaramo o crkvama i manastirima. Čak smo podneli svoj predlog kako da bude uređeno, u pisanoj formi, kako da to pitanje bude uređeno. Ali upravo zato što niko ne voli da čuje ili da sluša, takvih problema će biti još mnogo. Rešit ćemo pitanje za malog Damjana i naći ćemo svaku vrstu pomoći i podrške za njegovu porodicu. Ali ono što je važno, to je da rešavamo probleme i za celu Srbiju i za sve to što možemo da uradimo u budućnosti, da bismo imali više fabrika, više puteva, više bolnica, kakav je kliničko-bolnički centar ovde. Vidjet ćete utorak, ja mislim da će Ana da otvori, kad sam ja kod Putina, ona će da otvori Dragiša Mišović bolnicu od jedne jezive, sumorne atmosfere. Vidjet ćete kako to danas izgleda kada se otvori, prosto veličanstveno. Tako da, po mnogim pitanjima sam zadovoljan, ali još mnogo toga mi moramo na bolje da menjamo da bismo bili uspešniji. Što se tiče ponašanja naše delegacije, zadovoljan sam, oni su dobar posao obavili. E da, pitali ste malo pre zašto nisam otišao u Ujedinjene nacije. Pa nisam hteo da odem u Ujedinjene nacije zato što bih tamo morao da imam razgovore i sa albanskim predstavnicima i sa evropskim i svetskim predstavnicima, a ne znam šta više da razgovaram. Ja želim da se napravi suštinski napredak. Ne mogu više da idem da pričam i da ponavljam jedno te isto. Recite mi, ljudi, jeste li spremni za suštinski napredak? Ako ste spremni za suštinski napredak, eto me, doleteću čime god hoćete u Brisel, na koje god mesto, na Grenland, gde god me pozovete. A samo nemojte da dolazim da gubim vreme i da slušam iste prazne priče koje slušam godinama. Kako Srbija treba da prizna nezavisnost Kosova, ja neću da priznam nezavisnost Kosova, hoćemo da pravimo kompromis, ali nećemo da vi dobijete sve, a da mi ne dobijemo ništa. Eto, to je bio prost razlog, ali to neki ne mogu da razumeju zato što bi oni išli u Ujedinjene nacije zbog puta u Njujork, da mogu da odu u šoping. Oni misle da je to pitanje šopinga. Nije, ne ide mi se u Njujork, lepše mi je u Nišu nego u Njujorku. 100 puta mi je lepše u Nišu nego u Njujorku, da budem sa svojim narodom i da radim nešto o svoje ljude. U Njujork idem ako imam obavezu i ako nešto mogu da rešim. Znao sam da u ovom trenutku to ne mogu da uradim i bio sam siguran i imao puno poverenje i u Anu, i u Ivicu i u sve druge, da će ostali deo posla da obave na najbolji mogući način. A ovi što zaskaču po hodnicima, šta ćete? Pacoli i Jeremić, to su
ko jaje, jaje to sliče po tom pitanju. Ako mogu negde da se uslikaju sa nekim da pokažu da su važni, to im je život. Rekao sam ja kako ranije kad sam crtao konja, pošto na konja ne liče, moram da napišem ispod ovo je konj. Tako i oni moraju da se slikaju blizu nekoga da kažu evo i mi smo važni, da bi neko poverovao u to. Šta ćete? Čovjek izmislio telefone sa kamerama, pa sad svako može da bude važan. Ima li još koje pitanje? Ajde ljudi pa da privodimo kraj. Ajde još jedno pitanje samo. Televizija Pančevo, evo predsjedniče, kako ste doživjeli poklon ili vas iznenadio dece iz sela Donji Kašić u Hrvatskoj? Video sam samo i veoma sam srećan zbog toga, morat ću da ih pozovem ponovo u Beograd. Dajte nešto od ovih što imaju teška pitanja za mene, što su obećali urednicima da će da me rasture danas. Mikrofon. Pa da me rasture danas, izvolite samo, molim vas, pa da završavam, pošto ja imam... Evo, poslednje pitanje, izvolite, koleginice. Gospodine Vučiću, da li možete da nam kažete kako... Jovana iz Južnih Vesti. Samo napred. Da li možete da nam kažete kako su vaša saznanja u vezi sa privođenjem gradonačelnika Niša Darka Bulatovića na Kosovu u noći između 8. i 9. septembra i kakav je vaš stav povodom toga? A drugo pitanje je da li je ukidanje linije Niš-Malme sa Niškog aerodroma deo plana razvoja Niškog aerodroma koje je država obećala kada ga je nedavno preuzela? Hvala. Hvala vama, ja se divim vašoj zlonamernosti i čestitam vam na tome. I molim vas da to uvek radite zato što ćete da nas podstičete na još bolji rad. Dakle, to nije odluka Niškog aerodroma, već je odluka Wizz Aira. A reći ću vam i zašto, zato što nisu imali dovoljno load factoring. Dakle, nisu imali dovoljnu popunjenost svojih aviona. Inače, svoj biznis ne bi napuštali nikada. A nemojte da vam govorim šta sve znam o tome, ali ljudi u Nišu da ne brinu, uložit ćemo mnogo više novca. Neće biti prebacivanja para sa aerodroma na određene agencije bez ikakvog zakonskog osnova, neće biti ni drugih stvari koje su se dešavale, ljudi će imati zagarantovan posao, sigurnu budućnost i rekoh vam danas pregovaramo i razgovaramo i sa Air Srbijom da uvede pojedine letove iz Niša za različite svetske destinacije. Tako da sam uveren da će to biti dobra, velika vest i značajna novost za Nišlije. Što se tiče prvog vašeg pitanja, ne znam dovoljno, sve tražim Darka ovde po sali, ali ga ne vidim. Mislim da sam na kratko s njim razgovarao, pitao sam ga koliko je povređen, pa mi je rekao da je bio povređen i ništa više nisam po tom pitanju sa njim razgovarao. Pretpostavljam da aludirate na to da je vozio brzo ili ne znam već šta. Ne znam zašto nije hteo da komentariše, ali sam mu zahvalan, bio jedan od retkih ljudi koji je u privatnom aranžmanu želeo da dođe na Kosovo i Metohiju i da čuje predsednika Srbije i svog predsednika i svog prijatelja šta misli o problemu Kosova i Metohije, kako i na koji način da to rešimo. A žao mi je ako je doživeo bilo kakvu vrstu neprijatnosti, ali to vam pokazuje koliko su Albanci bili nervozni. Taj dan video sam da su pravili lomače po putevima koje sami koriste, valjda da pokažu kako su mnogo jaki i opasni, a ja sam se strašno uplašio. Još se tresemo od straha od svega toga što su radili, tako da popravit ćemo im te puteve da ne brinu da se ne sekiraju, tako da mislim da su to bili samo znakovi njihove nervoze i ništa više od toga. Je li ima još neko tako opasno pitanje na koje ne smijem da odgovorim? Ajde, gospodine Vučiću, još jedno pa da završamo. Maja Živković, televizija Puls i Šilova. Danas ste u Nišu otvorili jednu fabriku, sutra ćete još jednu. Tokom svoje posete Kosovu i Metohiji najavili ste ulaganje u privredu. Da li Srbi na Kosovu i Metohiji mogu da očekuju otvaranje novih fabrika? I drugo pitanje, koleginica je malo pre spomenula krađe u Velikoj Hoči, te krađe se dešavaju i u opštini Parteš i u Novobrdskom kraju. Kako država može da zaštiti Srbe na Kosovu i Metohiji s obzirom da kosovska policija nije rasvetlila niti jedan slučaj do sada? Hvala vam na tim pitanjima. Ja sam video signal vaše televizije sad kada sam bio na Kosovu i Metohiji i lepo izgleda slika iz Šilova. Lepo izgleda. Pretpostavljam da vas gledaju i u Ranilugu i gore do Prilepnice, Novog Brda, svuda vas gledaju dobro. Lepo. Mnogo mi je drago zbog toga. Ako nešto možemo da pomognemo da se još dalje i bolje vidite, spremni smo da to učinimo. Mi imamo najavljene investicije određene u ovom trenutku za sever Kosova i od fabrike boja
i ponovo su kineski investitori zakazali dolazak u Beograd i razgovore sa našom stranom da vide šta je to što možemo da garantujemo. Ljudi naše iz Srpske liste pregovaraju sad sa Albancima oko Trepče, statusa Trepče, da vidimo kako da vodimo račune, na koji način to može da funkcioniše. Ne moram da vam govorim koliko je užasno teško dovesti bilo koga zbog pravne nesigurnosti i zbog svega ovoga o čemu vi govorite. Video sam da su iskustva nestajala, goveda, svaka vrsta stoke, dakle, video sam, dakle, Novobrdske opštine, sad od vas čujem i za Partež, dakle, mi nemamo efektivnu vlast ni u jednom delu Kosova i Metohije kao država. Možemo da pomažemo pritiskom, razgovorima, zahtevima, to je ono što možemo da činimo. I možemo da pomažemo našem narodu. Možemo kada se takvi slučajevi dogode istog sekunda da intervenišemo i da pomognemo. I novcem, i grlima stoke i na svaki drugi način. To je ono što možemo da uradimo. Sve drugo, svaki dublji naš ulazak značio bi sukob sa Albancima i dodatni rizik za vas koji živite u njihovom okruženju. Dakle, od nas tražite sve ono što je moguće, sve ono što je realno da ispunimo. To je ono što možemo da napravimo. Sve drugo, plašim se da bi bilo previše obećanja s moje strane, a malo onoga što možemo da napravimo. Ali kao što sam obećao, ne znam da li ste čuli, bez obzira na to koliko nas skupo košta kosovski dodatak i koliko problema sa tim imamo, to je oko 41 milion, ili tako koji će? 71, izvinjam se. Sa čim li sam pomešao to? 71 milion evra na godišnjem nivou. Spremni smo da izvršimo dalje povećanje kosovskog dodatka. Da bismo zadržali naše učitelje od Leška do Pasjana i Parteša, da bismo zadržali naše lekare i medicinske sestre od Kosovske Mitrovice do Štrpca, do Sirinićke župe. Dakle, sve to ćemo da uradimo, imamo više novca, imat ćemo više novca, ali moramo zajedno i unutar međunarodne zajednice ili Evropske unije i svih drugih značajnih subjekata da se borimo za bolji i povoljniji položaj našeg naroda na Kosovu i Metohiji. Vi nas obaveštavajte, izveštavajte, tražite, a mi ćemo onoliko koliko možemo da činimo. Hvala vam, srećan rad svima. Ujutro u 10, ja mislim, otvaramo IMI fabriku. Hvala Nišlijama i čestitam im još jedan put na novim fabrikama i novozaposlenim ljudima ovde u Nišu.